Poštovani gledalci, dobroveče. Emisija Biser, ja sam Vanja Bulić, novinar Duge. Moj večerašnji gost je gospodin Milovan Mića Stojanović. Vidite na stolu, da sad ćete pogledati, ima dosta medalja. Ima jedna medalja svetskog prvaka, može se tako reći. Ima medalja za evropske uspehe. Ima medalja, koji još, gospodine Mića? Da ne govorim još o čemu. Ima medalja sa naše teritorije. Sa naših takmičenja, tako. Ja sam gledalcima ovako je nagradno pitanje, kojim se sportom bavi, gospodin? U stvari, osjećate jedan divan miris? Osjećam miris, ja. Evo, moram da podignem ovo da vidimo o kojem sportu reč. Dakle, ovo je... To je staro naše zaboravljeno jelo, zeljanik. A, dakle, vi ste sportista koji se zove kulinar, ili tako? Kulinar, da. Vrhunski kulinar, ili tako? I zadovoljstvo mi je da izmišljam i da pravim jelo. Znači, vi ste na neki način i inovator, što se kaže. Inovator, da. Upravo tako. Ja sam se trudio, pošto sam bio ljubomoran. Na kome? Kad sam pročitao leksikone strane kulinarske, pa je vrlo malo naših jela bilo u njima, onda sam ja dao sebe zadatak da ja pronađem i da... Da izmislite nešto? Da izmislim nešto i da pokupim ovako staro, što je se negdje zaboravilo kod nekih baka. Je li ima knjiga? Radio si knjiga, znači? Jesam, radio sam tri udžbenika za srednju školu i dva za višu, to je za VKV radnike. To sam radio. Inače su knjige... Uglavnom za profesionalce, manje za domaćinstvo. Stručne kulinarske? Stručne kulinarske, da. Dobro, imamo ovako da objasnimo kulinar, što on sve mora da se drži? Dakle, to nije samo čovjek u kuhinji, ili tako? Pa nije, kulinar je jedan organizator, poznavanje životnih namirnica i biljnog i animalnog porekla. Posle toga mora da pozna kako kuvanje, tako mesarstvo, kobasičarstvo, poslasičarstvo, znači bombonjerstvo. Znači, to je malo šire. Ti treba da bude malo jači. Dobro, ovako da kažem ljudima o čemu će se sve pričati večeras, da ne pomisle neki ovdje će biti samo priča o receptima. Dakle, kako neko postaje vrhunski kulinar, potom 22 godine kao, kako se to kaže, saradnik... Spoljni saradnik. Spoljni saradnik na... U dvoru, Josipa Broza. Josipa Broza, da. Onda, dakle, pričat ćemo o tome koje političari vole jela, kako ih konzumiraju, onda o vašem radu ko kulinaru u Ujedinjenim nacijama, potom putovanja po svetu i koje ste sve jela probali. I mnogo, mnogo je bilo toga. Ajde, ovako smo već izneli ovaj zeljanik. Evo domaćica malo, ovo je kajmak preko, tako? Da, kajmak, projino brašno, inače se pravi kilogram projinog brašna, 250 grama sira ili i kajmaka pomešano, znači 50 grama kajmaka i 200 grama sira, 3 jaja, i malo vode mineralne ili sa izvora neke bunarike. Pa dobro, i to je sa izvora mineralne vode. Da. Dobro, evo kad su nas dvoje sad otišli na neku planinu, recimo. Nigde hrane, nigde prodavnice. Ili smo mogli da opstanemo sa... Kako da ne. Naš narod je ranije uglavnom, pored stočarstva, znači mleka, sira, mlečnih proizvoda i mesa, je puno koristio bilje. Bilje koje je bilo jestivo od pečuraka, razni, koje se ima nekako sjedu u sirovem stanju, a ima puno koje se... Sirove, baš onako? Ja, baš sirove. To su mlečnjača, šta ja znam. Inače, pečurke mogu biti i otrovne, ali čovjek koji jede pečurke mora da zna, ako nije siguran da su to jestive, onda treba da ih prelije sa kipućom vrelom vodom. Jedan minut da stoje u toj kipućoj vodi i onda možda i pojede. Znači svaku pečurku? Da, svaku pečurku. Jer se razlože, toksidi se razlože u vreloj vodi. Dobro, kažete, kako bismo doručak imali, recimo, na nekoj planini pustari, onako? Pa evo, pustara, na primjer, da se nađemo gor, pored ti ptiči jaja, ptiči mesa, od fazana, goluba, grlice, tetreba, šljuke, ima šljuka kamenjarka, one, pošto je na planini kamenjarka, barska je dole, u barima živi pokreveka. A šta od bilja? A od bilja... Evo imamo salatu, prvo žućanicu, to je u Crnoj Gori se puno upotrebljava, doli u Primorju. A šta je to? A to je vrsta maslačka. Vrsta maslačka koji se opere samo dobro i šupa si zemlje, znači sa sve korene, ono se opere dobro u vodi, potom se prelije sa kipućom vodom i doda se ulja maslinovog ili... običnog ulja. To je salata ili? Salata, da, kao salata. I normalno, ukoliko ima krompira, i da se pomeši sa krompirom, mnogo lepo. Ima puno je bogato sa mineralnim materijima, gvožđem. A što bi vam menjalo hleb? Pa hleb, uglavnom možda menja krompir, možda pasulj,
u tom slučaju ima i salata drugi koji se upotrebljavaju, a to su loboda, zatim zelje, onda korenje. Ima ovaj luk, kozijak se zove, inače ga zovu Sremuša. Sremuša, da. Tako da ima izobilja, ima, samo treba ovaj pronaći. U istočnoj Srbiji je to Crembuša, tako što je divlji luk, divlji luk. Beli, tako? Divlji beli luk, čak ga zovu i vrani luk. Eto, ja. Evo ovako, ova je medalja sa svjetskog prvenstva. Ovo je da, sa svjetskog prvenstva, to je šta iz Luksemburga. Šta ste vi uradili pa ste ga dobili? Pa evo ovako, ovaj, ja sam radio jedno četiri jela u sastavu. Glavno jelo mi je bilo Njegošev stek, normalno to sam asocirao, napravio sam. Jel to Njegoš jeo nekad ili je izmislio gospodin Mislio? Ja sam izmislio, ali on je bio naš veliki čovjek, pa sam teo da posvetim, ako su Nemci posvetili pažnje Herlingu IV. I šta je, znam, Bismarku, zašto ja ne bi posvetio ovaj našem piscu i velikom državniku. Znači imao sam pored tog steka Njegoševa koje sam ga dao 4 komada i okolo sam našpicao krompir koji asocira venac Njegoševa. A kako je izgledao to? Kako je stek izgledao? Pa u komadima je. Šta stavi još u njega? U steku je bilo svinsko meso sa sirom njegoškim i pršutom. To je original, znači iz tog kraja, original, ono što se jede tamo. Krompir sam dao, kažem, jedan venac, kao našpicu ga okolo, da izgleda da asocira venac, gorski, dao sam krompir u jednoj korpici, u jednoj košari, sa majčinom dušicom. To je začin koji raste kod nas, inače zovu i konjski bosiljak, ga u narodu zovu... Italijani to zovu... Origano. Da, ljudi ne znaju, idu da kupuju origano. Da, ima kod nas koliko hoćete. Recimo, čuo sam da neki začini u Nemačkoj na dnu kestice košta po 250 maraka, kod nas je to koja ta... Pa to je šafran, u stvari šafranika kod nas. Međutim, ljudi ne znaju, imao bi mnogo, kod nas su bogati sa tim biljem, ali slabo ljudi znaju da to korista. U ostalom, nekako lakše primamo stranu nego naše što mi imamo na svom terenu. Ti si Mićo izmislio još jednu sjajnu šniclu koja se zove, kako beše, Delevski uzda. Karađorđeva, ovo je šnicla, ali u šali prave šalu pa kažu Delevski san. A Delevski san, je li tako? Kako to čovjek upada napravljena šta? Pa evo ovako da vam kažem, mene to asociralo, radio sam na golfu, to je bila škola majstorska i bio sam u klasi Škrbe Dušana, on je bio profesor za kulinarstvo, ja sam mu bio asistent, pomoćnik. I u popodnevni časovima došla je spikerka koja je davala vodostanje na ruskom jeziku iz Radio Beograda i tražila kijevski kotlet. Ja nisam imao ni pilećeg mesa, ni butera trenutno u kuhinji i ja sam rekao daj da dam ja nešto srpsko, ja, sa Oplenca. Pa sam napravio tu kompoziciju, međutim onda nije bila u potpunosti, malo sam se posle pozabavio više i... Tako da, a bio je komunistički sistem, hvala Bogu, nije smjelo se, baš neka imena nisu bila popularna u tom periodu. Dobro, nisi dao titul kratko? Pa njemu sam posvetio. Jedno je ovo? Da. Pošto sam, vi ste vidjeli da je prelivene, taj šnica je prelivene sa onim sosom. Da. To predstavlja lentu, a zvezda je bila priznata u komunističkom sistemu, znači... Karađorđeva šnicla i onaj limun, kriška limuna što se stavlja gor, to predstavlja Karađorđevu zvezdu. A dobro, kako je Tito dobio jelo? Pa Tito je dobio jelo jedno rezanci sa, kao svinsko meso, kao paprika, šanšarazi, srpska mućkalica i rezanci. Kako ste nazvali? Pa Titovo jelo. Tako se zove? Da, da. Je li on to dao sastojke? Ne, ja sam to jedanput spremao kad sam bio u njegove negde pratnji i ja sam mu to spremio, svidjelo mu se mnogo i tako da sam ja onda posvetio pažnju. Je li ima tog jela u jelovnicima, u kafanama? Nema, uglavnom, pa ste, da vam kažem, imam mnogo, jer imam oplenačke palačinke koje sam isto izmislio. Kad je Žiska Desten dolazio u Beograd i bio je u Skupštini Srbije, gost Skupštine Srbije,
I sada je trebalo se da neki jelovnik, da ne bi ja ponudio jelovnik francuski ili neke tuđe zemlje. Ja sam za slatko izabrao opranačke palačinke. Naime, to su palačinke normalne filovane sa orasima, ali koje se kuvali. Oras se kuvaju sa rakijom šljivovicom, suvim šljivama i suvim grožnjim. I to je filovano. I napravljeno je, cele palačinke se napravio u vidu srpske šajkače. Okolo belanca sam... Jeste stavili destenu glavu? Na šlicu, da, desten, pošto se otirali na francusku kapu. Kaže da stoji malo na stolu, da vidi odakle sad to, ta kapa, to, tako da mu se dopalo i uspela. Elaković, ja bi malo smo zaintrigirali ljude, dakle, s poslom koji se baviš. Ali ja bih volao da se malo vratim unazad, da vide ljudi da se mnoga zanimanja i mnogi vrhunski ljudi u nekoj oblasti postoji sasvim slučajno, ali tako? Interes me tvoje detinjstvo, jesi ti tada sebe vidio kao nekog kuvara ili si bio dete drugačije nastrojeno? Pa evo ovako, igram slučajno, pošto sam bio bez roditelja, ratno siroče, otišao sam u dom, 46. godine u Kragujevac, iz Kragujevca sam otišao u Beograd, iz Beograda u Čekoslovačku, u Brno. Šta sve kao siroče? Kao siroče, mislim, po rasporedu, neki su ušli za Bugarsku, a neki, valjda po toj rasporedu, ali oficiri. Jeste išli u porodice ili u domove? U doma. I tamo sam trebao da učim za drejara. Jer je tamo, u taj Brno je industrijsko mesto, jednak su, svidjelo mi se, obilazio sam fabrike, svidjelo mi se da budem drejar, vidim, zanatlija, mislim, voleo sam zanatstvo. Međutim, nažalost, bio je informirao, vrate me za Beograd. Kao sumnjivo lice, ali? Da, ne, vratili su svu decu. Zaboravili na humanost, ali? Da, vratili su nas. I u Beogradu, u dolu Đure Đakovića, postrojena su jednu veliku dvorište i raspodele prvi 50 stolari, drugi 50 odžačari, šusteri i ja upadnem u gostelja. Pravo da vam kažem, nisam ni znao baš mnogo u gostejstvu. Je bilo suza? Da, bilo je suza kad sam otišao da šijem odelo. Šijem odelo, puno bilo je iz Bosne, iz Crne Gore, bilo nas u tome grupi i na jedan put u Brankovoj ulici sadašnjoj, u nekoj zadruzi, odelo i belo delo. Ja kažem, šta će mi ovo belo delo, ja imam da isprenjam to za dan. Posle toga, kaže mi onaj Šnajder da mi učimo za ugostilje, konobare, kuvare, poslastičare, mora bude belo. Kaki, mi nećemo. Idemo, odemo u dom, oni kažu, ako nećete, platite što ste ovde dobili cipelo, odelo, idite kući. Odakle pare, nema para. I tako, silom prilikom, ja sam otišao za konobara. Radio sam u Dinari, u sadašnji Nušićev ulici, sad je ona srušena, to je Narodna lutrija sam. I Rusi je jedan bio u kuhinji i kaže mene, šta će ti kao konobar, to ti nikakav zanat nije, kaže, dede ti pređi u kuhinju, ovo je zanat pravi. Ja stvarno razmislim, pa pravo je čovjek, samo služi ono što spremi majstor i ja pređem u kuhinju. I vidio sam da tu stvarno ima šta se nauči. A dobro, kako objašnjaš da su najbolji kuvari, uvijek šefovi kuhinja su uvijek muškarci? Evo ovako, pašte, tradicija ima, osim Rusa, šta je znam, Jugoslovena, Čeha, Bugara, Mađara, su uglavnom sve muškarci kuvari. A mi smo kao muška? Da, mi smo kao muška. A žensko zanimanje? Mi redko smo išli za to zanimanje, smo se plašili šta je to može svaka domaća da radi to. Međutim, nije baš tako, prilično je taj posao napet. Naime, promjena same temperature ko šporeta, ne ide 35-40 temperatura, uladnjati minus 10-18. Da, to je na veliko se radi, pa onda... Da, na veliko se radi, pa onda je i opterećenje. Drugo, majke misle na decu, da li muž iz mladnje, da li ovo. A mi, muškarci, to već manje imaju tih problema i treba da se zapne, treba, kažem, tu treba se otvori na buta, leći koji je 25 kila, 50 kila. Ali nezgodno pod rukama na početku, masnoća. Da, i nezgodno, da. Znači, težak je posao, težak je. Drugo, treba se pamti, prilično recepti. Nemojte reći da žene ne pamte. Pamte, one dobre su, one, samo kažem, one su opterećene sa drugim. One su sa drugim opterećeni, sa decom, sa brakom, sa domaćinstvom, tako da, mislim da
Ima dobri kuvarica, ne može se kaže da nema, ali red je. A zašto onda muškarci ne kuvaju u kući češće nego... Pa znate šta, obično su naše kuhinjice male kući, pa ne možemo se snađemo. Ko kuća kuva kod tebe u kući? Pa ja sam u početku pomagao dok je, moja žena ima troje dece, i ja s njom, ja sam pomagao uglavnom deci da pravim poslastice, pošto mene bolje ležalo te poslastice nego ženi, inače mi je žena profesionalni kuvar, bila je nastavnik u srednjoj školi, i ja sam onda... Ali sam na neki način malo i diktator, ja deci naučim prvi put, napravim palačinke pa kažem peste vi. Ja ispetem 10 komada, oni pojede, ja sad drugi put napravim masu i kažem evo izvolite. Ste naučili? I jesu, svi. Pa šta je znam, sladoled, parfe, tulumbe, jo, princes, krofne. Nemojte, već su ljudi večerali kasno, da ne pređe još jednom. Kako se dolazi do toga da neko bude, dakle, saradnik, spoljni saradnik kod predsjednika? Pa evo ovako, u gostejstvu, posle rata su se pravile prilično fešte velike, naime banketi, prijemi, s obzirom... Priča se danas, da li to maliciozni samo kažu i bakanalije sa jelom ili da ili ne? Pa nije, vidite, u čemu je stvar. Neko će da se dokaže, pa sad neko se dokaže sa velikom fabrikom, neko sa satelitom, a neko sa velikim izborim trpezarije jela. Naime, to je nešto povuklo carske Rusije, carska Rusija je voljela da se jela i piće puno, a oni su poprimili opet od Grka, tako da su uglavnom odatle došlo to. I jednom prilikom, ja sam bio već završeni majstor, Krba Dušan, veliki ugostelj, kaže, normalno moram rekao da garantuje za mene da uđem, na mala vrata. To je neko čudo, ja? Ja, na mala vrata. Ti si mora da budeš u partiji da bi ušao? Pa, bio sam pripravnik u partiji, jesam. Dobro. Jesam, pa jeste, bilo je presudno to. I normalno istorija, kako si, šta si, čiji si. Sam mogla je bude i drugačija, ali nema veze. Uglavnom sam ja ušao kao pomoćnik i dobro sam se snašao tamo. Nisam se interesovao ko jede. Javno nisam se izražavao, inače sam u sebi znao da li je to došao turski predsjednik, da li je došao Haile Selassie. Ko je najbolje je od njih? Pa da vam kažem, naš predsjednik nije bio za podcjenjivanje, jeo je dobro, drugi da je jeo baš dobro, ali imalo je... Obilno ili je znao što je? Imalo je, pa znate šta da vam kažem, nije bio probirljiv, jeste jeo najviše od testa jela, ali je i meso prilično voleo da jede. Aperitivi? Aperitivi, što se tiče pića, da vam kažem, sva diplomatija, pa i predsjednik Tito je bio među njima, koji su mogli da piju uvek za 3-4 obična čovjeka i da pojedu i da ne budu pijani, nego da izdrže to. Jel se i to uči na nekoj školi ili se to stiče samo praksom? Ja mislim da je to praksa i obično su to istrenirani ljudi koji imali dobar trening. Pa vi ste da vam kažem, ne uvek. Ja sam jedan put kad je otvorena pruga Beograd bar u plavom vozu. I sad trebao sam namirnice dole do bara, na Svetom Stefanu bio prijem i posle toga povratak. Tako da sam imao, šta ja znam, određenu količinu viskija, votke, lincure, bilo onda klincura poznata, loza. I vidio sam, nestane viski, daj votku, nestane votke, daj lincuru, vinjak, lozu, nestane loze, daj piva. A jesu bili na liniji uvek, mislim? Ne na liniji, bilo je poseban salon za određeno društvo, poseban za pratnju, za ambasadore, ministar i tako. Uglavnom, ja sam bio i užoj pratnji, naprimjer, znao sam da odem na Brione po 5 puta u toku meseca, kad dolaze neke strane delegacije. Ovdje u Beogradu, sad sam imam prijem u Savjezno veće, odmah avion u kurirski avion iz Batajnice za Brione, u stvari za Pulu. Ajde, napričamo malo pauzu, pa ću nam pričao malo tim doživljajima. Ko popije, taj dobije. U toku je velika nagradna igra Meridijana iz Gornjeg Milanovca.
Diroksilitol sa karbamidom, 12 boraca protiv karijesa. Diroksilitol sa karbamidom štiti vaše zube od jutra do večeri. Mića Stojanović, kulinar, gost Bisera. Miću, kažeš avion, pa brioni. Da, avion, pa brioni, sa aviona odmah. Ja, čekaju ove, odmah se čeka, na kola me čekaju u Puli. I iz Pule do Fažane, Fažane brod do na otok, od sa otoka, ili u vilu, ili u hotel Carmen, Neptun, tamo je imalo ovaj tri hotela i plus vile. Nekad je bilo na Brionki, nekad u Beloj vili, kad je kao Titat, onak je u Beloj vili. A pored Bele bila je Brionka i Vanga, ona je na drugom ostrvu, i Jadranka. Tako da, ovaj... Šta se jelo tamo? Pa evo vidite ovako da vam kažem, jelo se zavisilo od gosta, koji je gost u pitanju. I mi smo dobili od protokola njihovog, od tog predsjednika nekog koji je dolazio ili tog delegata. I uglavnom smo morali da znamo šta ne sme da jede. Znači, taj znam, meksikanski, ne, sećam se, nije smeo da jede butar. Znači, mi predložimo tri menija. Meni je protokol, šef protokola odabere, to je drugarica Jovanka. Ona je odabirala meni i kazala... Je ona šef protokol? Pa dobro, učestvovala je malo kod domaćica, morala da učestvuje. Ja. Nije u početku, ali posle ovaj, jeste učestvovala. I ona odabiru i mene kažu, bit će meni taj i taj. Ja znam da ovaj, u Beogradu kad krenem, u stvari zovu me telefonom i da izdiktiram za robu, šta treba da se pripremi od robe. Kad dođem odmah navalim na posao, nije imalo ovaj, mnogo vremena da se šeta. Znao sam često puta da ode, na primjer, da se ne okupam. Bilo frka, vraća se natrag i tako. Znači, zavisilo od predsjednika koji je gostuje. Sećam se jedne delegacije kineske, neke koje... Jeste izmislili nešto? Pa nisam, uglavnom tamo nije izmišljeno. Tamo je bilo slobodno doručak, za doručak se davalo. Da su oni izmislili, ne? Ne, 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 pa se vam kažem. Ima bilo izobilja svega i svačega, znači... Čudo to. Pa, bogata zemlja bila. Da. Ja. E sad, ovaj, bilo je, na primjer, prelazili smo, bili smo na Brionki, prelazimo na Vangu. I sad, oni Kinezi kad su prelazili, vide ovaj, one krastavce morske u moru. I pitao, kaže, kako ovo niko ne kupi, niko. E to mi je bilo prvo da vidim oni kako spremaju ovaj... Šta, izvukli su? Izvukli, da, odno nakupili, odno oficiri doneli, razumiješ, 5-6 kila i njihov, pošto imali su i oni kuvara svoga. Kako pri... oni spremaju? I kuva se mnogo, mnogo je tvrdo. Kuva se, strašno se kuva, kao salata, kao hobotnica se kuva tako i taj morski krastavac. Inače kaže neko da je trpija, ne znam, zavisi od kraja da je kao se zove. Naime, jelo se tamo dobro, možda je se malo obinjalo, serviralo. Servirala se, na primjer, cela ćurka ide kao glavno jelo, a pre toga ima hladno predjelo, pa toplo, pa neki put i supa ili čorba. Pa onda gdje je ovaj meso, kao glavno jelo i tak neki put i među jelo špargle ili... A gdje stane artičok. To? Pa dobro, ljudi uspijeće, ne znam, to mnogo ni... Malo je, popiju pa razgovaraju, pa popiju pa razgovaraju. Jede se polako, zato sporo. Tako? Sporo, ja. Evo, i bilo je, kada je protokalno normalno da izađe za sat vremena ručak, zavisilo je sve od situacije. A kada je, obično na Brionima je, slabo je bilo frke, uglavnom je bilo uživanje. Kad dođe na Brion, znači već uživa, dok u Beogradu je bilo drugačije, u Belom dvoru, Starom dvoru. Je li ko izvoljevao od njih? Pa nije, ne može se kaži da je neko izvoljevao, nije bilo izvoljevanja. Znalo se otprilike šta ko će da jede. Bilo je da traži, šta ja znam, još nešto uveče kad ode, da se, šta ja znam, korpi voća da se nađe, mango, ili šta ja znam, avokado. To je naše domaće, to baš raste u Bosni, tako? Da, da. Ne, da se donese mango. Dobro, raste, tamo u ovi, pa dobi tropikalci koji su naučili da pojete to pre spavanja. Aha. Ovaj, međutim, bilo je, bilo je. Da, kad Jovanka prestala da izlazi, da se pojavljuje javno sa Titom, ko je tada birao ovo? Pa bilo je protokol, međutim, ovaj, da vam kažem, ja mislim, siguran sam da ovaj, Tito nju voleo i dalje. Ne znam ja zašto je, zbog čega to rasne, to ja nisam mogao da uđem, nisam ni hteo, ni smeo.
A ovaj, znam, napo smo bili u Karađorđevu i on kaže mene, znaš ti Miću da je drugarici rođendan sutra. Jovanke, jel? Da. O, da. Kaže da se spremi torta, jagnje i ovo da se pošalje. Razumem. I to je učinjeno normalno. Znači, ne verujem da nije bio u lošim odnosima, kao i sa Rankovićem. Ne verujem da je bio u lošim odnosima. Sa što je tako bilo, što je se desilo, ja to ne znam, ali... Jel ga pominju? Pominju ga i tako, ovaj... Mislim da su se i sastajali ovako ponekad. Uz vaše jelo? Pa dobro, uz meze. Preskočit ćemo, ja. A da li je Tito, pominjane su mnoge druge poznate žene koje su dolazile više da bi se našle uz Tita tada. Da li je to bilo istina ili nije? Pa ne znam, ja ne mogu to da tvrdim. Naime, šta je, kada je Jovanka od njega otišla, kad su je odvojili, ne znam zbog čega, znam, sećam se neku Getrudu, naput me malo mi dala neku ovako prpu. Što? Bio sam u Kragujevcu, bio je Tito na obilasku Kragujevca i u Šumaricama. Jel pevala tamo ili? Pa ne, ne znam po kojim je programu dolazila, sad znam, dolazio je adjutant i kaže da treba za drugaricu Getrudu da se da neko jelo da večera ona. Međutim, ja sam vojnik bio disciplinovan, kažem ne, dok predsjednik ne jede, ja ne dajem nikom večeru. Ali sam u sebi ovako razmišljao, kažem, ko zna šta može da mi se desi. Pa sam nekako posle toga malo imao neku razmišljanje, ne trebamo li razmišljanje. No, kad sam dao prvo drugo jelo, ja sam to presekao sa jednom votkom, tako da sam tu tremu strah taj razbio. I reci, je li ti to bežao nekad u obezbeđenju pa se pojavi nenadano na hrani sam ili su to samo ostale bajke o tome? Pa ne verim, ja ne znam. Pričalo se, ja to ne znam. Ja znam samo da kad je, na primjer, bio u Beloj Vili, znao je da proće, pošto iz njegove rezidencije gor silazi kroz kuhinju lift i silazi u dvorište ili ode u radionicu ili ode na plažu. Znao je da dođe u kuhnju, da otvori lonac, kaže daj malo izvadi ovo, da se pojede nešto. Naposlo bili u Karađorđevu i sad je bila večera protokolna. Da li je bila novogodna ili neki prijem, drugi ne znam. Onak je isto priliku, kažem, došao u kuhnju, vidim ja došao tigar, onaj njegov pas koji je. I on došao u kuhnju? Dođe ona, čim je on došao, ja kažem sad će doći i stari. Kad eto ga on ide i sade neke kobasice, daj malo kad jedem, samo pijem, ništa ne jedem. Ja iz taman izvadim neke višnjevače i sečem. Međutim, naiđe vlada, doktor Vojvodić je bio njegov doktor. Kaže, ajde stari, ajde, nemoj, nismo se tako dogovorili. Kao ne sme jaki stvari da jedu. Najverovatnije. Dobro, kad si radio u Ujedinjenim nacijama, to je pri našoj misiji, je li? Da, to je bilo pri našoj misiji. I šta radi kulinar tamo? Zar ne postoji kuhinja njihova? Pa, postoji kuhinja, uglavnom sve delegacije imaju kuhinje, a ima i glavna kuhinja gde su izmešani kuvari, od 5-6 nacija i Kineza i Francuza, Nemaca, uglavnom je bilo izmešano, dole Latinsko-Amerikanaca, Meksika i tako. I uglavnom priprema se hrana, zavisi da li je prijem neki ili je individualno. Kad je individualno nije problema, kad je neki veliki prijem, onda ja znam, imao sam priliku da utant je baš, treba da ima prijem. I ja sam robu naručio, roba došla, ja počeo da spremam i dolazi ambasador. Mislim da je bio dobro vidjeti, ali on je bio i kaže, odlaže se, kažu, poginuo tamo u Hong Kongu negde. A, u Tanke? Da, u Tanke tamo. Nije u Tanke, nego... Negde, uglavnom dole u Brazzaville, Kongu, ne znam, da su gubili, tako da se odložilo. Međutim, znao se pravi prijem i na tom prijemu. A koje si jelo tamo? Su naše nacionalne ili... Pa i naše internacionalne. Znači, bilo je svako jaki. Ja sam, na primjer, gostovao kod Koreanaca. I sad, da bi se revanširali, daju mi
šarana živog da jedem. Čekaj, zašto bi se revanširali? Jeli su naše, jel? Jeli su, bili su kod nas, na primjer, i sad ajde, pozvan sam kod njih. I sada probam specialitet, ovaj, šaran živ. Kako živ? Živ, baš živ, zeva, a ovaj, skinuto moje meso, jedna deo leđe, skinut je, oni vitalni organi ostane unutra i sada sa nekim ljutim sosima da pojedem to. Ja, a šta on zeva u te ljude? On zeva u ustima, ja jedan gutam knedle, kažem, kako li ću pojesti. Međutim, u taj sos je malo ljut, tako da sam jedan jedno parče polguto i odmah sam tražio neka rakija od pirinča da popijem. Da mi bude lakše. Je li lakše po tome? Pa jeste, morala ja. A te, kad već govorite o živoj tog, dakle, da. Jede se živo to. Ta njihova kuhinja, šta se sve jede? Pa vidite ovako da vam kažem, što se tiče ribe, ove, riba je sterilna. Uh-huh. Ona, ove, možda se jede živa, pa evo vidite, znate da ona u salamuri riba kod nas, sušena riba, znači ona faktički nije termički obrađena. Samo izvučena voda. Tečnost. Ja, tečnost. E, znači možda se jede riba sigurno ovaj, živa, samo je degutativna kad tvrdo je meso, nismo naučili na to. Uh-huh. Međutim, vidite, ovaj, da kineska kuhinja je starija od naša. Oni uglavnom jedu ovaj, polukuvano, brzo kuvano, brzo spremljeno, znači da se drže što više sokova unutra, da ostane što više sokova unutra. Znači, ne smije da bude bolesna životinja, ne smije ovaj, da bude pokvarena, znači nam riba pa da se sprema, nego treba da bude ovaj, sveža, normalno zdrava, i onda nema opasnosti što je ovaj živo. I kod nas slobodno može se jede osim pilećeg mesa i svinjskog, jer je svinjsko možda prenese neke parazite kao što su gliste, taj znam, trihinoze i to. Znači, goveđe, jagnjeće, može slobodno se jede ovaj... Živo? Sirvo mes, pa da. Pa imate one tartar biftek što jedu Mongolci. Jedu je kod nas. Pa jedu i naš, da, ali od tudi je prešlo. Da. Jeste probali ove zmije, ste probali? Takim... Jesam, zmije sam probao. Naime, evo ovako, po kineskoj teoriji ovaj, sve se jede, samo ne svi delovi. Znači sve se jede, sve što hoda, leti i pliva. Sve što leti, a nije ovaj, od metala, može se jede. I sve, što, da, i sve što hoda, a nije od metala, može se jede. Prema tome, ovaj, jede se sve, samo ne svi delovi. Kod nekog povrća, na primjer stabljika, zna da ima toksida, ne jede se stabljika. Kod nekoga cvet, ne jede se cvet. List, ne jede se list. Međutim, jede se drugo, na primjer kod krompira. Jedete ovaj krompir krtolua, a ne jedete cvet i ono goru. Znači u onom goru se nalaze toksidi, a u krtoli ne. Kod ovaj zmije otrovnice, ispod glave, ispod usta se nalazi jedna kesa i sa, koja ima otrov, sadrži otrov i ona kroz zub ovaj, taj otrov ubrizga u... Kao injekciju. Kao injekciju. Prema tome, ako se ostrani glava, onda nije, uopšte nije otrovno ovo drugo. A koje meso? A meso je kao kod naše jegulje, ovaj, žilove malo meso, protkano je sa koskama i normalno se peče ili da se kuva, dobro je jednako i drugo, ili da se peče ili da se kuva. Dobro, pošto ste imali uvid u sve te kuhinje razne, dakle, družeći se sa kulinarima drugih svetova, kakvi su maniri za stol? Kako, gde, šta je kulturnije, šta je bolje jesti samo rukom? Koristite esceg ili je to pomešano po kulturama? Pa se ovako da vam kažem, ovaj, esceg je pronašao, ovaj, glavno datira se da je car Dušan počeo prvo da jede sa escegom. A je li stvarno? Da, pa da. Pa posle su ovaj počeli naši ovaj, drugi da idu ove druge kulture, drugi zemalje. Znači su uglavnom rukama, valjda radi osjećaja tog samog. Počinjemo dole od kako je kulinarstvo se razvio, kako se kultura i istorija razvija. Znači Egipat, pa preko ovaj Grčke, Vavilona, šta ja znam, ovamo Kineza, uglavnom svi su jeli Indusa, svi uglavnom su jeli prstima. A je to zadržano i danas? Ima, u njihovim zemljama se uglavnom zadržali danas, da jedu prstima. E sad, oni su se profilili, Kinezi jedu štapićima, jeli prema velitini i onak tako i jedu, da. A recite mi, kažu da se riba jede i piletina isto rukom? Piletina, riba, voće, u 90 slučajeva se jede rukama. U svim znači kulturama? U svim kulturama i nije ovaj, uopšte, nikom se ne zamerja, nije nekulturno. I daje se voda, kad je u pitanju ovaj,
kad je u pitanju meso ili riba, znači, daje se voda u jednoj činici, koja se zove finger bola, znači finger prsta bola. Jeste li gledali neku našu diplomatu koja na kraju popio tu vodu? Pa dešavalo se, ali nije škodljivo. Dobro. Ja, kada se jede od mesa i od ribe, onda se stavlja limun, a kada je voće u pitanju, onda se stavlja ovaj cvetić u tu vodu. Jeste li razmislili o manirima nekih poznatih ljudi, da nisu svojstveni njihovoj funkciji i ugledu koji imaju? Pa znate kada vam kažem, svi ti diplomati, veliki ljudi, oni znaju i oni su živi ljudi, oni znaju da se opuste i znaju i da neki put pretaraju i jeli i u piću. Dešavala se, ja sam neke srpske rukovodioce vodio u Smederovo, da li ima Đurđeva vila u Smederu vinogradima. I prvo je bila šetnja po Dunavu, sa brodićem, ja sam imao dosta loše uslove u kuhinji i bilo mi vruće, izađem na palubu i sad je jedan od bezbednosti kaže, aj ti kuvare dole, šta si ti, zašto tu? Ja kažem, ako da te bacim u Dunav, iću dole, da, jer mi se smučilo dole. I posle toga se u vinograde dolazilo, tamo se pekli jagnjići, prasići, davo se doručak u 3-4 sata izutra. Kisela čorba i sad gulaš. I sad ja se ovako kao radni kuvar kažem, kako li će ovaj moj predsjednik sutra biti u Skupštini Saveznoj, kako će on to da obavi kad je noćas Toša Jelezović i neka Silvana upravila čarpas divan. Kad on ujutro? Ne znam ujutru kako je glasao u Skupštini, kako je bilo to, ne znam ja, ali... Jesu zato možda neki zakon je pogrešno izglasan, jer nije znao čovjek zašto je glasa, pretpostavljam? Pa ko to zna, mamoruk je gadan. Mamor gadan je mogu, to i po meni sud. Priča se da u Ujedinjenim nacijama da si imao jedan lep susret sa Kočom Popovićem, da te pohvalio što si odbio nešto njegove supruge da uradiš, je li to istina? Pa jeste, evo ovako, desilo se, Koča Popović bio naš predstavnik u Ujedinjenim nacijama. Inače je veliki čovjek kojeg ja ovako strašno, gospodin kojeg strašno uvažavam, pravi komunista bio, proletar onako. Naime, imali smo prijem, ali bio Stevenson. Jedan, ja sam taj prijem spremao, međutim, on mene zameri, njegov konobar, jedan koji je tražio dede palačinke, lepa, pre nego što su gosti glavni dobili. Koliko je lepa supruga, Koča? Ja, lepa supruga. Ja malo sam surov, ja kažem, ma kak, ne dolazi u obzir, ministri večeraju nema za drugaricu. Za drugaricu ništa, onda mora sam da ostavim drugarica. I dobro, završila se ta večera, ja sam ovako mislio u sebi, ko zna šta će da mi kažu, ali sve mi jedno, ako me vrati Jugoslavije, nije strašno. Međutim, posljedno dva dana dolazi Koča Popović, kaže, imaš bile kampari, imam. Da, jedan, ja da, u njemu kampari, mene neko vino, bužole, popijemo mi to. Kaže, da ti čestitam, ovo sam reda, da ti čestitam, kaže, rekao si jednoj drugarici da ne može dobije pre nego ministari. Jesam. Alar ti vera, kaže, ićeš sa mnom u zeleno selo, da te vodim ja, da te časnim za to. Ali nema nikom da pričaš, ko neću. Međutim, ovo to ja ispričao to sad. Ovo sad će biti muhe. Ja, ali neće biti problema. I odveo me u zeleno selo, to Kinezi dole kuva i sad servirali mi patku na kineski način, pekinski nekim. Donese patku, konobar donos, skide onu kožu i ode se meso. Ja mislim sebe, sramote me da pitam Koču šta uradi da se nam odnese meso. Međutim, prećuteo sam. Posle su vratili ponovo, dali neki drugi sos, pojeli smo to meso sa grudi, s drugim sosom, tako i batake, karabatake. Znači, čovjek što više proputuje, više vidi, više nauči i ništa ne zna. Kad bi vam sad ja rekao, jesam bio i prvak i sve, opet ništa ne zna. Toliko ima materijala da može se nauči da je to čudo jedno. Pričat ćemo tu u sljedećem nas. Dobro, pa. Otkrite moju novu, omiljenu gumu za žvakanje Orbit Winter Fresh.
Jedinstveno svežeg ukusa. Daje vašem dahu Winter Fresh svežinu. I posle svakog obroka neutrališe kiseline i štiti od karijesa. Orbit Winter Fresh, jedina guma za žvakanje koja štiti od karijesa i održava vaš dah Winter Fresh. Svaki put kad nešto jedete, vi izlažete svoje zube bakterijama koje stvaraju kiselinu. Dirol Xilitol sa karbamidom štiti vaše zube od jutra do večeri. Mića Stojanović, gost Bisera. Mićo, je li bilo ljubomore među kolegama? Šta su ti govorili komšije i što si vidio sa visokim ličnostima? Bio si crveni, kako se to govori, ili tako? Pa jeste, bilo je ljubomore. Naravno kad dođu po mene kola, obično kola, sa malom tablicom, malim brojem na tablici, dođu, odadoše me. Bilo je ljubomore, međutim, ja nisam pridavao toliko važnosti. Ja sam nekako smatrao da sam ja vojnik, ja moram to da obavim i to sam uglavnom i činio. Obavio sam na zadovoljstvo i mogu da vam kažem da sam radio vremenski puno. Znalo se da radim u školi, zatim da odem da pripremim jedan prijem, bilo u dvoru ili u veću ili u protokolu, u sivu. I da opet sutra dan nastavim tako 2-3 dana, znalo se da idem sa jednog posla na drugi posao. Znači, bio sam opterećen. Što se tiče tog društva, bio sam omiljen, nisam bio ljubomoran i okupao sam, bio sam omiljen kod stari, jer sam poštovao. Bilo je među kulinarima Srba, Mađara, Čeha. Tako da ja nisam s nikim se zameravao, sve sam uvažavao, poštovao, gledao sam da izvučem oni šta mogu više. Jesu oni tebe poštovali? Pa jesu me poštovali. Kako su me prozvali kolega, kada sam bio u srednjoj školi, su me prozvali kolega. Jedno vreme su me zvali Đilas, zato što se zove Milovan. Ajde Đido, daj to, kad je Đido otišao sa pozornicom, onda... molio sam instante, nemojte, molim vas. Čuo sam da su ti, da si imao problema malo sa emigracijom. Nisu to veliki problemi. Ti nisi imao svoje obezbeđenje kao političar, ili tako? Nisam imao obezbeđenje svoje, međutim, znali su da sam, da sam crveni. I na jedan put, kad sam baš bio u Njujorku, i vraćao sam se iz Ujedinjenih nacija sa posla i nosio sam u svoje tašni noževe i svoj alat. I sreti me centar parku u Westu, tu su igrali futbal, Strancevi, Mađari, Grci, Italijani i dole Južnolatinci, znači Amerikanci nisu igrali futbal. Među njima je bilo i Hrvata, Ustaša i bilo i naši četnika, normalno. Ja sam uvek i pozdravio jedne i druge, najlepše, međutim, nikakva bliskost dalje nije bila. I na jedan put, njih 3-4 okupili su oko mene i kaže, crveni, šta ti radi Jovanka? Ja, sine mi munja, ja kažem, otvorim ono tašnu i izvadim ovako najveći nož. Sunce sijalo, ono malo zabilješteno, dok sam kazao, keks, njih nema nikoga, pobegli, otišli. I mene već lakše bilo. Posle toga se ima nekog Lazarevića koji isto... Oblećao ko mene, znaš, ti ćeš, on je bio četnik. A ovo su bili Ustaševi? A ovo je bili Ustaševi. Kaže, znaš, ti možda radiš za nas, dođi u crku. Ja kažem, rado ću da dođem u crku. Crkva je bila u 25. ulici, odem ja. Međutim, ja nisam teo da mene nije interesovalo da ja se družim s njima. Znao sam da od toga nema ništa drugo. Ipak sam mislio, ko zna ko me prati, znaš, možda neko izaleđi ko mene. A možda je ubačen, jel? Ja možda je ubačen, ko to zna, ne znam sam, možda je i provokacija, ne znam sam. Tako da sam ostao po strani. Jesi imao većih problema zbog toga sa policijom možda ili ne? Ne, ne, imao sam jedino sa našom policijom kad je Tito išao na Zlatar. I sad dao sam u palasu ručak u Titovim Užicama, to je sad u Užicama. Da. I... dao sam kafu, predsjednik nije smeo da pije kafu sa šećerom, nego samo išao onaj Sugrin ili onaj Sinanon. Ja, kad sam dao kafu,
sad treba dizanje kola, me čekaju preko Djetinja tamo. Ja sam morao da izađem, a nisam uzao propusnicu. U stvari znali me svi i nisam ni uzao. Međutim, kad sam izašao na sporedna vrata, opet sa torbom, sa noževima i onim mojim djakonijama, jedan policajac uvati me i kaže, stani tu, uza zid, šta nosiš, to da vidim. Ja kažem, znate šta, otvori me ono noževi, on vidi, kak noževo, misli terorista neki. Ja kažem, molim vas, da se ne objašnjavam s vama, zovte mi šef obezbeđenja, neki Basta je bio, sećam se, Ličanin, Basta. Kažem, zovte mi Bastu, i on je normalno, ne znam kako su onda, nisu imali one role, ali uglavnom došao je brzo, došli su i odveli me sa kolima. Preko da bi stigao ja na Zlatibor gor, jer se na Zlatiboru trebala budne večera. Tako da, eto vidite, sam bio u frci i Dobro. Čuo sam da si radio neke projekte sa vojskom zajedno, dakle da se, to isto postoji, dakle ljudi koji ne znaju pripremaju se opet za život u nekim uslovima teški ratni. Šta se tada, šta se može isto da se jedilo? Ono sa početka što smo pričali se na drugačiji način o tome. Pa evo ovako, mi smo, s obzirom da doktori i vojni naučnici su me zvali da sarađujem s njima. Ja sam pristao vrlo rado. Išli smo na Crni vrh, proveljeno 7 dana, opet kažem, bez hleba, bez soli, bez onoga, i tu smo. Jeste se ugojili ili ono što? Baš, pa bilo je posle toga, to je samo ispitivanje, stvarno smo obnašali, ali prvo trebalo se penjimo da hvatamo, da hvatamo zdravo te kornjače, danas kornjače, pa onda gubaru žabe, pa mravlja jaja, to je sve bilo u cilju, pa smo onda stali na Vis, otišli jedno 7 dana na Vis. Da. Na Visu opet riba, gušteri, skakavci. Pa kako se to pripremali? Pa je ovako, Čija to u stvari, koriste se čiji recepti? Istočnjaških naroda, pretpostavljam. Pa je uglavnom kineski recepti i koreanski, oni otud je to doprelo. Za skakavce, da? Da, za skakavce. Pa slušajte, skakavac nema ništa, on travu pase, znači nema ni otrova, nema nikakvih problema da se jede. Uglavnom, ono je malo u butkicima, da, ima dosta proteina i belančevina, što odgovara da može da se preživi kada nema mesa ili kada nema namirnica. Što se tiče guštara, isto guštara, utrobu se izvadi i normalno se ispeče, bez soli, bez ičega, isto lepo se pojede, nema problema. Se guli koža, ne? Se guli koža i to, ne? Guli se, kod ovi zeleni se guli, kod ovi žuti ne guli se, a kod zeleni se guli koža. I izvadi se utroba. I naše zmije? I uglavnom glave se odbacuju. I naše zmije isto tamo otrovnice? Pa vi ste i zmija, ja sam vam rekao da sam zmija isto se jedem, rekao sam vam. Da se zmije jedu i vodene, prvenstveno vodene, a ove koje su od zemlje, mora glava se odbaci obavezno. I koža, po mogućnosti se skine, ali koža malo je teža, rapavija. Ali to se vrlo lako oguli. Veže se gor kod vrata i samo se malo raseče niz leđa i onda skine se vrlo lako. I napili se torbu. A inače se može i se potopi u kipuću vodu i onda popuca koža. Onda popuca i onda se skine koža, onda se posle vadi utroba. Čuo sam, Mićo, da si sad postao simpatizer Ravnogorskog pokreta. Je li to istina? A kažeš, nisi vratio crvenu knjižicu, bio si, je li to se to može reći simpatizer ili samo na drugačiji način vrednuješ nešto? Pa evo ovako da vam kažem, ja kao dete predratno onog Drugog svjetskog rata, znao sam da jedan deo, dobar deo ljudi je otišao, se digao je prvi pušku protiv Nemaca pre nego komunistička partija i šta ja znam, pokret komunistički. Naime, Draža Mihajlović je otišao u šumu sa svojom vojskom, određenom količinom vojske, oficira. Znači, prvi je on uzao pušku, prvi je on kao regularan vojnik, otišao da brani zemlje. Sad, što su neki drugi bili pametni ili šta ja znam, imali pomoć u inostranstvu. A dobro, što o tome nisi pitao Tita kad ste izbili zajedno? Ja prvo nisam smeo da pomenem. A jesi razmišljao o tome? Ne, uvek sam u sebi držao da je Draža prvi digao pušku protiv Nemaca. Istorijske činjenice ostale,
kad se okrenuo? Pa kad se okrenuo, okrenulo se uglavnom ono kad se sastali partizani 42. do 43. u Užicima, da se onda da je puklo, inače su oni u saradnji bili, imali su oni, mi ne možemo da kažemo da četnici nisu udarali na Nemce i smetali Nemcima kao i partizani, možda i u većoj količini za 42. godine, ali sad posle je ubačena koska među njih. Među partizani četnici? I da. Dobro, to je možda danas slobodno da pričaš. Pa evo vidite, hvala Bogu da je došlo. Hvala Bogu da je došlo. Jesi sreo, sreo nekad nekoga koga si gostio tamo, pa si s njim porazgovarao, dakle, od tih koji su bili nekad na vlasti? Ili ne želiš da pričaš o tome? Pa, uglavnom sad je manje. Sretimo već od tamte sam neke susrećo. Jesu dok sam bio šef kuhinje u Interkontinentalu, poslije Titove smrti dolazili su kod mene ovako. Jesu smireni nego neki? Pa jesu. Imam neke, na primjer, koji su dosta napeti, koji su bili uz Tita napeti, pa onda sad znam. Uglavnom su bili posvećeni mnogo u tom radu, pratnji, neprekidnoj. Tako da su imali kućne probleme, zapostavili decu. Ima puno ljudi, gospoda koja je bila u Stita. Drugova, ako ćeš reći. Drugovi, moji drugovi. Koji su ispustili familiju gospodu, zbog tog stalnog dežuranja i stalne debu. Pa i sam znaš da je droga prvo ušla u taj kraj, ili tako u Beograd, među tu decu. Da. Pa dobro, znači imali su para, a bili su slobodni, naprijed dok sam ja kazao ženi da ona je domaćica, ona mora čuva decu, a ja kad dođem. A ti ćeš samo da kuvaš? A ja kad dođem. A ko pere suđe u kući? Pa da vam kažem, mene u principu ništa nije teško. Vrlo rado uradim sve. Međutim, pošto imam čerku koja ima 20 godina i buduća majka, buduća domaćica, navikavam da ona, naime ja sam rekao malo pre da sam malo diktator, ja sam djecu naučio da, iz početka su me varali, ko pere sudove, ko da počisti kuhinju. Međutim, ja sam udario na parni, neparni dan, parni Petar pere, neparni Milan. Dobro, lepo. Tako da sam i uvodio, a onda čerku isto tako da. Dobro je to politika. Pa jeste, mora se. A moram sad da te pitam još nešto. Ajde. Pričao si ovako otvoreno, dakle, o svojim saznanjima o ranogorskom pokretu. Da. Ti nisi teo da vratiš knjižicu Crvenu i čuvaš je. Zašto? Pa znate šta da vam kažem, ja smatram, ja sada da pomognem ravnogorskom pokretu ne mogu, a mene ipak ta socijalizam, to je komunizam koji je vladao, čini mi se da mi je dosta pomogao, izveo me na put. Naime, ja sam bio bez roditelja. Pitanje je da li bi ja u drugom sistemu nekom došao do ovoga što sam sad došao, postao i uspešan. Pitanje, ne znam kad opet ostajem, i ne mogu da se menjam. Ako sam igrao u Crvenoj zvezdi, igram do kraja, neću da menjam. To je dobro i pošteno. A što znači da imaš i pošten odnos prema ostalim? Ne, to cenim besprekorno. I pa sam vam kažem, uopšte, s obzirom da sam prošao puno zemalja, ja nema čovjeka kojeg mrzim. Ja mogu se naljutiti na čovjeka i da se traskom. Ali kad proba tvoje jelo, on se raspila. Jesi penzioner danas ili radiš? Jesam penzioner, ali radim još uvek. Radim u radnji kod moga sina, to je restoran Mića u Promajskoj 108. Po tvojom imenu? Molim? Po tebi se zove. Pa, čerka je bila kum i čak je ona napisala adresu. Nadam se, svi koji su gledali večera su shvatili šta to ime znači, dakle, za jedan restoran. Znači, sve ono što si ti saznao o kulinarstvu i što si uneo u njeg. Pa mi ću da se zahvalim u ime ljudi koji nas gledaju večeras, kojima je možda malo krenula voda na usta. Ja znam, prvo da se zahvalim i za ovu, kako smo rekli, zove se? Ja smo rekli, Zeljanik. To ću sa kameramanima da podelim. Hvala ti što si bio gost Bisera. Ja znam da smo mogli da pričamo do sutra. A pošto im gledalci mogli malo sad da otvore frižider, da izvuku nešto da jedu, pošto pretpostavljam da smo im malo nadražili. Ja se zahvaljujem televiziji PK i da me pozvala da ozvaniti moj rad sadašnji nekako. I pozivam da dođu kod mene u restoran da probaju, da se provere. Da ih častim. Hvala. Poštovani gledalci, bila je emisija Biser, imate kanal na pravom ste mestu, laku noć i prijatno.